godine zaista smo zaslužili. Posle 8 godina. 8 godina. 5 godina su nam ukrali, 3 smo se borili. Napokon smo osvojili ovo što smo tražili, svi smo došli da pomognemo Radničku, svaka čas ovim ljudima, Piroćancima, oni zaista vole fudbal. Onako iz trenerskog ugla. Pa zaista prvo poluvreme smo igrali dobro taktički, drugo poluvreme nadigrali smo i fizički i taktički protivnika, postigli ta dva gola i zadnjih 10-15 minuta smo odigrali rutinski, doveli utakmicu kraju prezdovoljno, prezdovoljno. Svaka čast, svaka čast. Bravo. Roki, hvala.